Za ovakve prekršaje počiniocima sleduju kazneni poeni, a kazneni poeni će se dobijati u zavisnosti od prekršaja. Od 2 do 17 negativnih poena za prekršaje koji ostaju u evidenciji 2 godine, a u slučaju da vozač sakupi 18 poena, oduzima mu se dozvola i da je dobije ponovo mora da isplati sve kazne, izdrži kaznu koju mu propiše sud, a zatim da ide na lekarski pregled, pohađa predavanje u Agenciji za bezbednost saobraćaja i položi stručni ispit, unapređenje značaja iz bezbednosti saobraćaja. I ovim putem apelujemo na sve učesnike u saobraćaju da poštuju saobraćajne propise.